Miljana i Marko su nekada bili nerazdvojni, a sada se surovo prozivaju. Jebat ćete moji drugovi, a ja ću gledati. Miljana Kulić i Marko Miljković su na početku realitija bili nerazdvojni, ali situacija se ipak promijenila. Trudna učesnica realitija je u nekoliko navrata pokušavala da bude sa Markom, ali on je izbjegavao u širokom luku. A sinoć su čak imali veliku svađu u sobi pred ostalim ukućanima. Tvoj život je realiti. Kad se ugasi, gasiš se i ti. Sram te bilo. Treba majka da budeš. Ja bih se zapitao zbog čega ti sediš ovde. Besneo je Marko. Ja sedim ovde zbog tebe, rekla je Miljana. Ti meni nisi ni mali nokat na prstiću. Tvoj život je realiti. Hvala Bogu, pa sam za takve kao ti glup. Neka ostanem glup do kraja vašeg života. Imam i stan i 17 hektara i traktor, rekao je Marko i dodao. Tako ćeš da sjašeš isto kao što si se i popela. Idi kod tog tvog druga lepog Miće, on voli takve spermuše kao što si ti, izjavio je Marko. Samo da znaš, za ovo što si izgovorio jebaće te moji drugovi, a ja ću gledati. Bila je besna Miljana.